Neočekivana reakcija. Večeras još jedan uzbudljiv krug u takmičenju Zvezde Grand. Desio se zanimljiv duel kada su se na sceni pojavili Željko, koji je bio u timu Marije Šerifović, i Sanja, čiji mentor je bio Đorđe David. Rezultat na kraju duela bio je 6-6, nakon čega je usledilo preglašavanje, gde je opet bilo nerešeno sa 3-3, pa je Popović morao da odluči. Pred njim je bila teška odluka, a on je rešio da da prednost Sanji. Njen mentor Đorđe David je emotivno reagovao na ovu odluku, te se istog momenta rasplakao. Sanja je briljirala večeras, nikada nisi imala bolji nastup, zaključila je Bekut.